Ćao, jesmo ljubav za kanala CS Balkan. Ako se pitate zašto imam istu majicu kao u prošlom klipu, to totalno nije zbog toga što snimam isti dan i ovaj klip i prošli. Nema veze sa tim. Ajde da uskočimo u video, danas ćemo raditi meme review. Dugo nismo radili, mislim da je red da vidimo šta ste to smislili, šta ste ubacili na moj Discord server u polju memes, ako se ne varam. Sad, neko me je u prošlom klipu ispravio i rekao, Ljubo, to nisu memovi koji su tvoji gledalci napravili, to su memovi koji su skinuli sa neta. Ne. Ima neki koji su napravili moji gledalci, ali ima i oni koji su skinuli s neta. Na kraju krajeva nije ni bitno, zato što se zabavljamo i zato što nam je zabavno. Tako da, ajde da uskučimo u ove mimove, da vidimo šta ste to vi smislili. Ja, lik iz prošlog kompetitiva, da, ali pazi, na što je najveći problem kada zapravo, recimo, igraš kompetitiv protiv nekog lika i uništiš ga. I onda uđeš u naredni i on krene da uništava tebe i nije ti jasno kako je moguće, kako je ovaj lik dobio ruke za ovako kratko vreme. Ovo mi se sviđa, silver sam, ali igram kao gold nova. To je meni nevjerovatno. Mislim, okej, kapiram da matchmaking nije realan, ali niste ni vi. Znaš, kad mi neko kaže, pa da, znaš, ja sam Master Guardian Elite, ali igrao sam jedan meč protiv Global Elita, ili sa Global Elitom, ili kako god, i outfragovo sam toga, to znači da ja igram kao on. To znači da sam ja zapravo bolji od Globala. Ja, ne. Ono kad shvatiš da nema longa na miražu. What? Ne kapiram. Ovo je možda neka interna šala između nekoga i nekoj emisiji ako stoji long na miražu. Malo sam zbunjen, ali dobro, nastavit ćemo. CSGO, Black Mesa, ljubav. E, dugo nisam igrao Black Mesa, ali nastavit ću, uskoro ću izbaciti novi Black Mesa video. Problem je što sam morao da je obrišem, tako da... je sada fora da ću morati da odem na stari klip, da vidim gde sam stao, da nađem taj chapter u igri, da dođem dotle gde sam stao i da zapravo počnem da igram odatle, što je dosta teško, ili čak i da nije dosta teško, prilično me mrazi, ali bit će Black Mesa. Matchmaking ili izvuci 25, ljuba, da. Igrao sam skoro matchmaking i... nije prijatno iskustvo. Ja sam 7000, moj ceo tim na eko rundi. Što bacam 5250. I u fazonu je da, izvoli. Izdvajam od sebe, odvajam od sebe. Izvoli 5250, pištolj od 300 dolara. Ono kad se vratiš nakon dužeg neigranja CS i onda tvoj saigrač krenemo govore neke čudne strategije. Da. Mislim, nisam imao toliko situacija gde kao prave neke neobične kolove, kao da ja ne znam o čemu konkretno pričaju, ali da, pogotovo kada igraš sa nekim ljudima i ti prestaneš da igraš, oni nastave i oni postanu drastično bolji nego što su bili pre nego što ti napravio pauzu. To se meni dešava previše često. Kaže, držim ugao sa diglom, minimapa. Ali ono što je najgore od svega, jeste trenutak kada ti pogledaš minimapu, neko te pikuje i da ti glavu. Da, ovo je nešto što, mislim, svi smo ovo vidjeli jedno milion puta, ali i dalje je cool vidjeti kao meme. Kaže, jesi siguran da idu na ha, a tvoja faca je ova otprilike. Mislim, nevjerovatno je koliko ponekad si beo u kanteru kada svi tvoji protivnici bace po flash. Ej! Šta imate protiv mojih klipova na 16:9 rezoluciji? Dobro, da, neki od vas preferiraju da vide 4:3, ali ako ćemo da budemo realni, ružno je gledati YouTube video na 4:3. Mislim, potpuno da budemo iskreni. 16:9 je the way to go kada su u pitanju klipovi. Tačka. Inače, hvala Zarezu što je zapravo napravio ove kropove gde ljudi mogu da me uništavaju sa mimovima. Nice, brother, thank you. Ja dobijem drop od 0.05, da, iskreno, kad sam krenuo da igram Counter, 5 centi drop. I, može čak i da se proda. Najgori su oni od 3 centa, koji ne mogu ni se prodaju, i onda moraš čekaš da dobiješ 10 njih, da ih ubaciš u trade-up, i onda dobiješ 1 od 5 centi. Kad počinje smak sveta, ti nisi dočekao operaciju. Da, okej, izgleda ovaj mim iz vremena kada još nije izašla nova operacija. Lmao je...
Da li je moguće? O, ne, ne, ovo je neki Photoshop. Daily upload ili burek, ljub... Kakav je to meme? Šta očekujete? Vi mislite da ću ja nešto da izaberem pre bureka? Vi stvarno mislite da će to se dogodi? Skamer kad ofruje trade, slušaj, nema laže, nema prevare. Da, kad ti dođu iz fazona, slušaj mali, ja se ovim bavim godinama, znači možeš bilo koga da pitaš, svi znaju da sam ja poznat trader. Kao, vi stvarno poverujete na te stvari, ja znam da postoji mnogo vas koji mi se javljaju, e, ljubo, skamovan sam. Kao, ne, nemojte ljudima verovati na reč, koji vam je žao, nemojte im verovati na reč. Čak i kad su youtuberi. Znate na koga mislim? ovo je dobro. Ovo bi zapravo bilo fantastično. Napraviš dogovor sa nastavnikom da... da ako ga pobediš, ti da 5. Doduše, ako izgubiš, on mora da dobije nešto od toga. Prilično sam siguran da bi ga otpustili kad bi on dobio nešto od tebe. Izađe operacije, Ljubo napravi 5 videa o tome i nestane na sljedeće operacije. Eto, vidiš, i dalje traje operacija i ja sam i dalje tu, mislim i dalje, ja sam ponovo tu, da, Condom Head je najbolji skin u kanteru, Condom Head je ubedljivo najbolji skin u kanteru, ali ovo je stvar koju će ljudi da koriste godinama unapred i on će biti nevjerojatno popularan, ako vas zanima u što da investirate, Condom Head je the way to go. No, spavati kao svi normalni, pravi mimu 2 ujutru, ali pogledaj, isplatilo ti se liče koji se zove cfg.exe, isplatilo ti se da praviš mimu 2 ujutru. Eto vidiš, ponovo vidimo Condom Heada, ali ovo je genijalno. Mislim, meni samo zanima kome je ovo palo na pamet, ko je video ovo i rekao da. Ovo je dobra ideja. Protivnici koji mi se zahvaljuju što sam kikovao spin botera, ja koji također imam cheat. Kao, ne može bude više od jednog cheatera na serveru. Ovaj server je previše mali za nas obojicu. Uzmeti kutije iz operacije i profitirati, pokušati da izvuči šajpe, fade i pukniti sve. Da. Da, mislim da to svi rade. Čak sam i ja to radio sa gomilom zvezdica i bio u fazonu. Mora da dobio neki dobar skin i konstantno sam dobio one od tipa 10 centi i kao, da, ništa. Vraćam se na kutije. Free burek sajtovi, da, ako hoćete da me skamujete, sad znate kako. Free burek. Ljubo kad vidi stream donaciju za burek. Da. Mislim da je red da se vratim na streamovanje, me častite neki burek. Da, sve sve koliko je dominovan za Labor of Love. Da, pa dobro, da. Izbaciš igru 2012. i 2020. nominuješ za nagradu. Da. Counter-Strike je totalno dobra igra, bez problema, totalno polišovana i sređena i nema nikakav, nijedan jedini bug i problem koji može da postoji. Znam da svi pričaju gomile gluposti o Cyberpunku, ali ova igra je stara 9 godina skoro. Svakako, ja sam Ljuba, hvala što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.